Iskreno kažem da vam kažem da nisam očekivao ću vas ovde sresti, s obzirom da ste već imali brojne aktivnosti, gostovali na televiziji, u školi 8. septembra ćemo uskoro raditi, dakle obilazite sve ove prostore gde su vaši radnici ili započeli ili već privršavaju ono o čemu smo na samom početku ovog projekta razgovarali. Projekat se bliži kraju, jel tako, sutra nam je završna konvencija na trgu, jel, kažu ovi političari. I naša je namera da sve ono što smo obećali uradimo upravo do sutra. Ako bude još nečega što treba, radit ćemo mi vrtići u školama i narednih dana, ali nam je namera da to uradimo što preda do kraja akcije. Ispoštujemo sve i evo, sad je ovde u vrtiću već mnogo lepše. Idemo sad u školu 8. septembar. Naši ljudi imaju sad malo dodatnog angažovanja, ali dobro, šta je tu je. Bitno je da akcija uspe, da te prostore uredimo da budu nešto lepši i da pošaljemo tu poruku i sutra sa trga i da na kraju konstatujemo da smo ipak uradili nešto.